Dobar dan svima, moje ime je Komlen Lalović, moje reference i moje radno iskustvo možete pogledati dole u opisu ovog videa. Želim sa vama da prokomentarišem top 5 tehnologija u svetu u oblasti programiranja, odnosno u oblasti informacionih tehnologija koje egzistiraju danas i koje će sigurno biti budućnost u ovom poslu. Pre svega, kao top 5 tehnologija su Java, Python, JavaScript, C Sharp i C++. Znači, to su definitivno pet tehnologija, odnosno programskih jezika koji će biti i u budućnosti, koji su danas na vrhunskom nivou najtraženiji i naravno najplaćeniji. Tako da, mnogo sam pitanja dobio da odgovorim šta je to tehnologija budućnosti, koji su to programski jezici kojima se treba baviti i tako dalje. Ovo su sigurno top 5 i izborom jednog od tih pet programskih jezika nećete pogrešiti, odnosno vaša karijera je zagarantovana ako ste dobri u toj tehnologiji. Ono što želim da naglasim, naravno, prethodnih 10-15 godina Java je vodila dominantnu ulogu, sada polako pristižu ove tehnologije, ali nema sumnje, u narednih 5 godina ovo će biti taj redosled definitivno. Zbog weba, zbog razvoja aplikacija, zbog uređaja, zbog backenda na kome rade, pričam prvenstveno o Javi za backend i tako dalje, ovo je top 5 tehnologija. Kada se ulazi u priču baza podataka, svakako će biti SQL, odnosno njegov derivat MySQL. Što se tiče frontenda, uz JavaScript, tu je svakako HTML5 i CSS trojka. Znači, vidite gde se pronalazite, vidite šta vam leži, kako se popularno kaže, odnosno vidite šta možete da savladate od sintakse i izaberite jednu od ovih tehnologija. Nema potrebe učiti paralelno dve, tri tehnologije, to je gubljenje vremena. Znači, usko se specijalizujete za jednu i ona će vam biti dovoljna da budete vrhunski programer u svojoj tehnologiji. Ono što hoću još da kažem, ja sam Java čovek, znači čovek koji obožava Javu, koji je 15 godina u tom programskom jeziku, koji je prošao sve role, junior, middle, senior, team lead. Sad sam, eto, konsultant i profesor, u zvanju sam vanrednog profesora, ali svakako ne odričem se industrije i dalje deo svog vremena posvećujem Java programiranju. Još jedan mali savet vezan za programiranje. Glavna stvar za uspeh u programiranju, ljudi, je rad. Znači, posvetite se učenju, praktičnom, teorijskom. Izuzetno je važno poznavati sintaksu, prepoznati neke korake, znati kako dobro definisati metode, znati odrediti im privatnost, znati definisati klase na pravi način, znati upotrebiti ih. Pričam sada za junior developere, odnosno za one koji počinju time da se bave. U narednim videima, naravno, pojasnit ću i ostale neke tehnologije, prokomentarisat ću i ostale, možda čak i u top 10. Za sada ovo bi bilo to i nadam se da pomno pratite sve ove objave koje pravim, a koje su usmerene da što više ljudi zainteresujem za oblast informacionih tehnologija, konkretno za programiranje. Time će oni, ti ljudi koji to odaberu, oni će sebi obezbediti sigurno kvalitetniji život, enormno veće plate u odnosu na one koje egzistiraju danas u bilo kojoj drugoj oblasti. Moje ime je Komlen Lalović. Još jednom ću da vas zamolim da se subscribe-ujete na ovaj kanal, odnosno da zapratite ovaj YouTube kanal, jer će biti još mnogo zanimljivih videa. Do sledećeg viđenja, pozdrav!